U prethodnoj epizodi takmičari su po prvi put u novoj sezoni nastupali na velikom IDJ stage-u. Naši takmičari su bili odlučni da opravdaju očekivanja svojih IDJ coacheva i tako izbore svoje mesto u top 12 najboljih. Međutim, ono što svakako nisu očekivali je preokret koji je zatekao čak i Relju, Darka i Natašu. Koučevi su do sada odabrali po dvoje takmičara za svoje timove, ali ko će biti finalnih 12 takmičara saznaćemo tek na kraju večerašnje epizode. Dobroveče i dobrodošli u novu epizodu IDJ Showa. Dobroveče i vama divna publiko koji ste sa nama ovde večeras u studiju. Danice, divno izgledaš večeras. Hvala, Đorđi. Nema na čemu. Hvala. Prethodne nedelje naši takmičari su debitovali na ovoj sceni, ali i ti si u ulozi voditelja. Pa što misliš, kome je bilo teže? Takmičarima je teže, Danice. Zamisli da treba da izađeš na binu, da izvedeš pesmu, da nestrpljivo čekaš da koučevi izgovore tvoje ime. Ne mogu da se ne saosećam. A šta misliš, kako su podneli oni prošlonedeljni twist? Izgledali su malo zbunjeno, ali ipak oni pevaju, izvode, pišu, komponuju. Meni ovo zvuči kao dodatna prilika za još jedan nastup. Neka nagrada, neka vrsta nagrade bar. E sad, Đorđe, primetila sam nešto. To je da si svima pevao, si meni. Danice, znaš da nisam raspevan, ali obećavam ti, evo i produkciji ću da kažem, imaćemo pesmu za Danicu do kraja sezone. Jel može tako? Okej, obećao si. E sad, Gia, Zona, Đana, Leila, Valentina i Toma. Oni su prošli u top 12. Oni su prvih 6 takmičara koji su se kvalifikovali. Zaista su bili sjajni. Mesta ima samo za još 6, pa predlažem da njima prepustimo binu. Ali prvo moramo da označimo početak trke talenata, odnosno ove epizode. A da bismo to uradili, moramo da uvedemo naše koučeve. Imam tu čast da predstavim prvo kouča. Ona je jedna divna žena sa još lepšim glasom. To je Nataša Bekvalac. Dobrodošla. Bolje vas našla. Ćao. Izvoli na to. E pa molim vas, sa velikim aplauzom pozdravite i Relju Popovića. Gde si, Dano? Ćao. Gde si, Jorke? Made in Bot. Dobro. Zvali. Poslednji coach koji izlazi na scenu je Darko Dimitrov! Dobar večer! Hvala, hvala! Bravo, Darko, poštovanje! Zdravite! Dobro večer, koučevi! Dobro večer! Kako ste? Vrlo dobro. Jel da? Drago mi je da to čujem. Nataša? Bravo. Tako izgledaš? Hvala lepo takođe. Hvala. Darko? Odlično. Jel nam niste zamerili onaj obrt od prošle epizode? Zamerili jesmo, ali i oprostili jesmo. Znači može još jedan večeras? Nismo vam toliko oprostili. Sad imamo 2-3 u planu. Jel da? Da, da. Minimum.
Ne znam, možda smo se navikli. Ko zna, to je sve show, jel da? Videli smo kako je bilo zabavno, pa smo odlučili i večeras možda. Kaka? Vama je zabavno, ali nama... Ali tek takmičarima da. Kako da, njima... Da. Njima je verovatno. Mada, ovo je trka talenata, tako da pravila su nepredvidiva. Tako je. Nataša, da li si ti spremna za večeras? Spremna sam, ali imam nešto da vam kažem. Naime, ja imam potrebu da se izvinim. Ok, kome? Takmičarima. Zato što sam pogledala prošlu epizodu i shvatila sam, nisam imala taj osjećaj dok sam sa njima komunicirala, da sam prestroga. I da možda taj moj način, koji je bio poprilično oštar, neće baš sve terati da na napred, da postoje i osobe možda malo tananije prirode, kao što je recimo i moja, da koje će to možda zatvoriti i naterati ih da se povuku unazad, a to je nešto što ne bih voljela nipošto. Tako da sam odlučila se popravim i da budem malo nežnija ili da nađem malo drugačiji način da im ukažem na ono što mislim da mogu da popravim. Ne znam, meni se Nataša sviđa u ulozi lošeg policajca. Eto, jedan aplauz za Natašu, molim vas. Darko, da li ste spremni? Ja sam definitivno uz Natašu, mislim da ona se drugačije vidi, mislim da je možda na nijansu, ona se misli da je loša, međutim ona je samo imala dobru nameru i mislim da svaka zamjerka je bila na mestu, možda, mislim, ona tako vidi. Ja moram da vas prekinem, znate šta? Primetila sam, moram da stanem na žensku stranu, primetila sam da ste se vas dvojica povukli i da ste zapravo vi prepustili Nataši da ona bude taj loš policajac. Da, je li tako? Ajde, da ne repliciramo. Ajde da nikog ne gađamo sad. I da ne repliciramo, prosto... ostanimo ovom... Kao veterani, znaš kako kaže. U ovom zenu. Veterani, da. Oni znaju iz prošle sezone, pa su ti zato prepustili da ti budeš loš. Lagano sam uletela u zamku, ali ovo nije kraj. Da. Pa reći ću ti par trikova posle, kako da se izvučeš. Mi smo prošle godine uletali iz zamki u zamku, pregorevali iz nedelju u nedelju, tako da ne možemo baš odmah da pregorimo. Ima dana, ima nedelja. Dakle, koučevi, imam jedno obaveštenje za vas, znate već iz prošle epizode, a to je da imate pravo da birate i kandidate iz drugih timova. Dakle, fokusirajte se na sve kandidate koji će večeras nastupiti, jer možete nekog da preuzmete za svoj tim. Ako se dogovor, mislim... Ne, budi nemilosrna, Nataša, i biraj ono što ti se sviđa, ljude koji ti se sviđaju, nemoj ništa njih da slušaš, ti si u sredi sada. Tako je. Ko ti se dopada, ti uzmi za svoj tim. Jo, kad bi tako moglo. Dobro, okej. E sad, da li ste već nekoga pikirali možda? Ja jesam. Hoćeš da nam kažeš neki hint? Pa rekla sam u prošloj epizodi. Ja bih vrlo rado ukrala Tomu od Relje. Aha, Relja. Znači, iz tuđeg tima, a? Pa mogli bismo da napravimo možda neki obrat. Šta kažeš, Relja? I ovako mi fali dečaka. Da bude i u ovoj epizodi neki obrat. Hoćeš ti da budeš, pa sad dižeš ruku. Sama će se povući. E pa dobro, koučevi, sada možemo da pređemo na sljedeći deo. Sada kada znamo pravila ove epizode, vreme da predstavimo za šta se to naši takmičari bore. Pobednik će dobiti IDJ coin. Ali hajde zajedno da pogledamo šta to IDJ coin predstavlja. IDJ coin je glavna nagrada koja će pripasti pobedniku ili pobednici druge sezone IDJ showa. To je naša virtualna valuta, po prvi put viđena na našim prostorima u muzičkim takmičenjima. IDJ coin će kroz sezonu menjati svoju vrednost. Njegova početna vrednost i ove sezone biće 30.000 evra. Koliko vredi IDJ coin zavisi isključivo od toga koliko su takmičari iz nedelje u nedelju popularni na društvenim mrežama. Na kraju svake nedelje radit će se presek, a zajednički pad ili rast popularnosti takmičara uticat će na smanjenje, odnosno povećanje vrednosti IDJ coina. U prvoj sezoni IDJ coin dostigao je vrednost od čak 105.452 evra. Ko će ove godine osvojiti IDJ coin zavisi samo od vas. Zato navijajte za svoje favorite i podržavajte ih što više na streaming platformama i društvenim mrežama. Nagrada će i ove sezone svakako biti velika i zato mislim da naši takmičari imaju dovoljno razloga da daju sve od sebe. Njih šestoro su već bliži tom cilju. E sad, prethodna epizoda je u završnici donela ono što se od ovakvog šova i očekuje. Napetost, preokrete i uzbuđenja.
A mi ćemo da pogledamo kako su svoj ulazak u top 12 proslavili naši IDJ IRVC. Gia, Zona, Đana, Valentina i Toma. I Lejla. Moram da kažem da sam zadovoljna odabirom i da sam to i očekivala. Stvarno, ono što sam osetila u tom momentu je da baš ti takmičari treba da idu dalje. Nakon što sam saznala da sam prošla, prvo sam zapravo htjela da zagrli svoju mentoricu. Baš se radujem radu s njom. U tom trenutku kad me je Darko proglasio da će biti u njegovom timu, kao samo sam stala i šokirana, a posle tek skontao što se zapravo dešava. Ćemo mi svi imati pesmu i spot. I prvi put ću raditi u studiju i jako mi je to ono wow sve. Ne znam, ja već odas prolazim čuz hiljadu emocija u istom životu. Dobro, ali srećni ste ili tako? Da, da, da. Šta je ovdje, jedan je muška? Ne. Ko će da vas tebe? Ovo je jadan ti, sa milju žena. Sa pet lijepih žena. Redno. Gledajte, sljedeće nedelje. Toma i sve žene. Pa to što sam jedino muško, iskreno malo mi predstavlja problem. Ima ih pet i onda ne mogu sve da ih slušam, a sve bi volio da kažem nešto u isto vreme. I onda mi je malo konfuzno, ali kako izdržat ću do sledeće emisije. Valentina i ja smo trenutno presrećne što smo u timu od Didija Bestija. Stvarno mislim da je ovo predivna prilika. I jedva čekamo da vidimo ko će nam se pridružiti. Ja sam se skroz tresla i taman su me suze upatle. I onda čujem kraj. Ona još je ništa vidio. Planirao sam da prvog pozovem tatu, ali je on preduhitrio me i rekao mi zaključaj vrat od zgrade. Kad dolaziš, nije me ni pitao da sam prošao. I ja kao, važi, prošao sam. I kao, top, ajde, pričamo kao kad stigneš i eto, super. Prošla! Šta kažeš? Fantastično! Evo da počeš! Jeste, nemoj, sad ću ja da plaćam isto. Možda sam čak i očekivala da njena reakcija neće biti toliko burna, baš zato što mislila da je možda očekivala, ali svakako i s obzirom na to morala malo da pusti suzicu. Hvala, hvala, molim te. Hvala. Sad mi je postalo onako i, kako se to kaže, ono, ne menadžer, nego mamadžer, kako se to već kaže. Imaju Amerikanci taj naziv, ali stvarno kao pomaže mi za sve živ. Sad sam zvanično u Reljinom timu. Jedno čekam sve što sledi i srećna sam. Jako, jako sam nestrpljiv da vidim koji će se to šest kandidata pridružiti ostatku šest koji su već zauzeli svoje pozicije kod svojih koučeva. Slažem se, Đorđe, ali pre samih nastupa imamo jedno obaveštenje za koučeve, ali i za našu publiku. IDJ Show je prošle godine nastao iz želje da mladi i talentovani izvođači kao i kantautori imaju platformu na kojoj se njihov glas daleko čuje. Entuzijazam, želja, predani rad, srčanost i iskrena ljubav prema muzici su ono što nas je i ove godine spojilo. Poenta svega, bilo bavljanje muzikom, partnerskih odnosa ili prijateljstva je fair play. Stoga, prema propozicijama takmičenja, doneli smo odluku da je za Dina Omerhođića takmičenje završeno, zato što nije bio u mogućnosti da nastupa na velikom stage-u. Ipak, večeras će se, kako smo i već to organizovali, 12 kandidata takmičiti za preostalih 6 slobodnih mesta. Malo pre kada smo govorili o glavnoj nagradi, što je IDJ Coin, rekli smo kako interakcija putem društvenih mreža utiče na izbor pobednika IDJ Showa.
Tako je, vaši utisci su i ovog puta imali presudnu ulogu kada je jedna takmičarka u pitanju. Dakle, pažljivo pratimo svaki vaš komentar na svim društvenim mrežama. A ja bih najavio devojku čiji je nastup na prvoj audiciji publika sa velikom pažnjom ispratila i čije se ime pominjalo na društvenim mrežama proteklih nedelja. A ja bih rekla da je ona devojka koja je oduševila i koučeve i ona će imati šansu da se prva predstavi večeras na velikom stejdžu. Ona je Sara Zinajić. Na meni sija meso, na tebi piše da si ipak njeno. Takav si kliše, nemoj da mi pričaš lepo. Nikada više, baš više nikad sve to. Nije ti čudno što se sa drugom budiš sad u toj soli bez nas, jel da? Navike čudo, ti ljubi nju dok ja ludim kubom gorim bez nas. Gde sam? Al sada jasno mi je da greh si u stvari nemir u glavi. I dobro znam što idem, ja ne bi u naš vir, leci u lavi. A bebe zašto krije? Da više nisam tvoja, bio si čist greh. Bar da sam bila loša, ne prilazi bliže. Ne želim ništa od nas, sad idi ja idem. Neka ima ona, nije ti čudno što se sa drugom budiš sad u toj sobi bez nas, jel da? Navike čudo, ti ljubi nju dok ja ludim klubom gorim bez nas. Bravo, svaka čast. Dobro nam došla nazad. Bolje vas našla. Kakav je osjećaj biti na velikom stejdžu? Predivan, stvarno, ne mogu da opišem. Pre nego što krenemo sa koučevima, sa njihovim mišljenjima, moram samo da kažem da je tvoj povratak na ovu scenu iskomuniciran i pre nego što je bilo završeno takmičenje za Dina, jer to je publika najviše tražila i dobila si veliku podršku na društvenim mrežama i zbog toga je zaslužila jedan aplauz. Hvala. A ono što moram i da napomenem da si se jako dopala i koučevima i vidim da imaju osmehe. Krenut ćemo od Relje. Imam osmehe. Pa evo, Nataša je počela emisiju sa jednim izvinjenjem. Želim i ja isto tako. Kada smo završili one radionice, naš razgovor gore je trajao jako dugo, ja ne znam, preko 2 sata. I kada se sve to završilo dan posle, ja sam zvao produkciju i bio sam u fazonu ljudi, moguće da nismo pustili Saru, da nam je to promaklo. I oni su bili u fazonu, rešit ćemo to nekako, ja sam bio u fazonu kako, nekako i drago mi je da se namestilo, da si ponovo sa nama. Mnogo mi je drago da si tu, dobro nam došla nazad, kidaš i apsolutno ti je mesto ovde na sceni. Hvala puno. Obećali smo vam twist. Nataša? Ja sam sad htjela da kažem bukvalno kako smo ovo mogli da, kako se ovo mogla desiti nama. Mislim, to je baš propust veliki. I pitanje koje me muči od početka je kako da budemo sigurni da nekog nećemo propustiti i
i evo šta se desi. Tako što show dovoljno traje, imamo vremena da korigujemo. Znaš, i kad je neko ovoliko talentovan, mora da bude deo takmičenja. Nađe način da dođe tu. Scenski nastup odličan, odabir pesme odličan, interpretacija odlična, čista desetka što se mene tiče večeras, bez greške. Hvala puno. Dakle, pored koučeva koji su primetili da su te propustili, ja stvarno moram da napomenem još jednom da je to i publika zaista primetila i da su nam toliko pisali da smo pratili svaki njihov komentar. Samo ja da kažem, ja nisam je propustio, ja sam iz početka znao da je top, da je dobra. Bilo mi je stvarno krivo što nisi ušla, međutim, znaš kako, sudbina ima svoj put. Pronašla si svoj put prirodno. Za nekome je stao ovaj put koji vajda nije zaslužio da bude ovde, ti si zaslužila da budeš i mislim da tek ti prestoji svetla budućnost. Hvala puno. Bravo, Saro. Svaka čast još jednom. Koučevi, hvala vam na komentarima, zaista si se vratila na velika vrata. Ali Dara je live coach. On odradi sesiju. Svima nama, da. Pre emisije s nama ovo, kako ne postoji loše u životu, postoji samo dobro. Pa ne postoji, vidiš. Ona je silom prilike... Eto, desi se, da znaš da se uvek desi da mi pogrešimo, tako da krivica, nemoj da traješ krivicu, nego samo gledaj napred, ovo što se sad dešava, to je super i tako produži dalje. I upijete svi ovo što Dare priča, ovo leči. Hvala vam, koučevi, hvala Saro. Hvala Saro, bila si divna, Saro, bravo. Sada idemo do Đorđija da proverimo da li je atmosfera sjajna kao i prošla nedelja. Imate minut da me nađete na ekranu. Evo me, zdravo drugari, zdravo drugari. Ovde u backstage-u je savršena atmosfera. Ja se nalazim pored Đije. Ona je prva takmičarka koja je ušla u top 12. Đija, reci mi, kako si se osjećala kada je Nataša izgovorila tvoje ime? Malo reći da sam bila u šoku. Iako sam imala, doduše, neki osjećaj da će me prozvati, nisam očekivala baš da ću biti prva. Tako da dugujem joj veliku zahvalnost i presretna sam. Velika zahvalnost, čula si Nataša. A reci mi, kad bi morala da biraš, ili imaš nekog favorita za koga bi voljela da ti se pridruži u top 12 kao kolega? Pa reći ću Sanja. Sanja? Da, reći ću Sanja. Ali također želim sreću svim kandidatima i mislim da će svi pokidati. Svi su posebni na svoj način, imaju to nešto, tako da srećna sam i jedva čekam da ih gledam. Jedan aplauz, molim vas. Ja bi ovde cijela noć mogao tu da sedim s vama, nešto tu da pričamo, nešto tu da se zabavljamo, ali mislim da jedna devojka jedva čeka da izađe na binu i izbori svoje mesto među vama. E, sad. Ta sledeća takmičarka koja će nam se pridružiti večeras, pevaće Nikolinu pesmu Nakit. Ona je, znate ko? Vanja Trkulja! Ruke tvoje oko rata, puni bulevari mi nameti aparata. U više navrata, bilo sve do sunovrata. Budi mi nagrada, noć kada zavlada. Moj su nakit, ruke tvoje oko vrata, puni bulevari mi nameti aparata. U više navrata, bilo sve do sunovrata. Budi mi nagrada, noć kada zavlada. Pucaju srce me, tak leti kroz sev. Svaka to je lepa reč za mene ko Martinije. Samo prikaži mi snove, sve kao na slici je. Sviđa mi se džemper, sigurno ko lučije. Ti si rekao da sam ta, samo tvoja misica. Nežna kao ptičica, prefrigana lisica. Stani, spusti kart, daj budi mi dar. Oko tebe imam posla kao niko do sad. Oko nas su dim i mrak, osjeća se miris jak. Ukloni mi pritisak, hajde pođi sa mnom na moj znak. Moj su nakit, ruke tvoje oko vrata.
puni bulevari mi nameti aparata. U više navrata pilo se do sunovrata. Budi mi nagrada noć kada zavlada. Boj su nakit, ruke tvoje oko vrata. Puni bulevari mi nameti aparata. U više navrata pilo se do sunovrata. Budi mi nagrada noć kada zavlada. Imati mene je vrlo klizav teren. Pusti da postelja upije se parfeme. Tvoje mi prisustvo rešava sve probleme. Iako nisam pored, slobodno me zovi bebe. Vrlo smo slični, razlikuju nas nijanse. Vrlo smo bliski, ali dele nas distance. Sipaj nam viski, neka voze nas opštance. I najbolje bi bilo da ne sećamo se. Oko nas su dim i mrak. Osjeća se miris jak. Ukloni mi pritisak. Hajde pođi sa mnom na moj znak. Moj su nakit, ruke tvoje oko vrata. Puni bulevari mi nameti aparata. U više navrata pilo se do sunovrata. Budi mi nagrada noć kada zavlada. Moj su nakit, ruke tvoje oko vrata. Puni bulevari mi nameti aparata. U više navrata pilo se do sunovrata. Budi mi nagrada noć kada zavlada. Hvala. Bravo, Vanja. Hvala. Svaka čast. Da si zadovoljna? Energija je bila super, tako da jesam. Da si zadovoljna kako si ti izvela pesmu? Jesam. Dobro. Budi malo sigurnija u to. Darko, izvolite. Vanja, mislim, generalno i prošli put si bila super i sad si dobra. Možda za nijansu, ne znam, se mi ostavio malo više utisak prošli put, ali standardno si dobro, znači nemaš ti neki, ovako možda, ne znam, na sceni mi još fali malo da mi osvojiš scenu, vokalno si okej si, recimo. Mislim, i pesma ne nudi da pokažeš neki vokal, više je scenska pesma, tako da to mogu ti kažem. Nataša, sljedeća si ti, s obzirom da si ti na jednoj radionici savjetovala Vanju kako da izvede pesmu, pa evo, možda... Ja bih baš volila da čujem prvo šta će Relja reći, jer čini mi se da je to ipak njegov, da mu je bliski. Okay, to pa bih onda ja. Relja? Da. Vanja mi je nekako večita dilema. Ona je nekako kao neki nenavođeni projektil. Nikad ne znaš gde će, kako će da udari, šta će da se desi. I to me najviše zbunjuje kod nje, što nema jedne konstante da ja budem siguran da nešto što uzme da radi, da će da uradi u potpunosti kako treba. I prošli i ovaj put mi je najiskrenije mišljenje da mi fali da do koske, znači da do srži uđe u pesmu i u taj scenski nastup. Opet mi je ostala malo nedorečena. Ja nekako baš insistiram na tome da ona ima potencijal, ja ga vidim, ali kao da ga ja tražim više u njoj nego što ga ona svaki put da. Dobra je, ima potencijala, ali nikako da se prepusti i da nam da sebe potpuno. Naš. Eto, to mi svaki put fali kod nje. Fali mi da bukne, jer vidim da ima ogromnu energiju u sebi koju nikako da nam da, ostavi je ono 30% te energije za sebe, 70% nam da. Daj nam, molim te, 100%, jer kao baš možeš. Eto, to mi više mi nekako krivo što to ne dobijemo nego što je to kao neka kritika. Jel postoji nešto što te koči? Neću sad da spominjem sve ove. Ovo su mi prvi javni nastup i voljela bih da dobijem priliku da zaista radim, jer nisam došla ovde da bih se samo zabavila, između ostalog i to, već sam došla da naučim i scenski da se ponašam i sve ostalo. Tako da voljela bih kada bih bila u prilici da dobijem pomoć da se usavršim. Da tu energiju uspijem da iskanališem. To je suština kod nje. Kako iskanalisati tu energiju? Ne samo energiju i tonski i svašta nešto, ali potencijal postoji, to je neosporno. Nataša? Ništa u životu nije slučajno, kao ni što nije slučajno da se baviš psihologijom, to je da studiraš, da se na četvrtoj godini, jel tako? Tako je. Iskoristi znanje koje imaš.
iz psihologije, pa malo pokušaj da ga preneseš praktično na znaš šta scena zahteva, znaš kakve emocije se stvaraju kad si na sceni. Tu je i strah, tu je i uzbuđenje, tu je adrenalin. To je znači jedan spektar emocija koje su poprilično često i nekako kontradiktorne i možda ćeš i ti najbolje znati kako prvo u teoriji, a posle u praksi da ih nekako nateraš da sve rade za tebe. A ovde imamo nekoliko emocija koje rade malo i protiv tebe, ali ako u toku svog nastupa koji recimo traje 3 minuta, imaš fantastičnih momenata, znaj da svaki tvoj moment može da bude fantastičan. Hvala lepa. Ovo je možda najlepši komentar koji sam dobila tokom šovac čitav. Hvala coachovima na komentarima. Vanja, hvala i tebi. Hvala. Ostani još samo sekund sa mnom da najavimo Đorđija, a on će nam najaviti ko će sledeći nastupiti na velikom stage-u. Vanja dobija veliku podršku iz backstage-a. E sad, ja moram da najavim sledećeg takmičara. On je neka fuzija između stare i nove škole. Iskreno, jedva čekam da ga čujem kako peva opet. Pevać je jedan klasik, Što te nema, Edi Hadžiahmetović. Duša se miru sprema i srca se glasa krade. Što te nema, što te nema, što te nema. Procvjetala svaka stasa što bješe divnih dana. Po ružama i sad prska i stravo daša drvana. Po ružama i sad prska i stravo daša drvana. I u času puni sreće i kad tuga uzda sprema, moja ljubav pjesmu kreće. Što te nema, što te nema, moja ljubav pjesmu kreće. Što te nema, što te nema, što te nema. I u času puni sreće i kad tuga uzda sprema, moja ljubav pjesmu kreće. Što te nema, što te nema, što te nema. Moja ljubav pjesmu kreće. Što te nema, što te nema, što te nema. Edi, sjajno, sjajno, svaka čast. Hvala. Hvala, Danice. Ne znam šta da ti kažem, sve si nas očarao i tamo iza stage-a videla sam kako su... Pa ostali ste šokirani. Hvala. Aj, publika. Hvala.
Nataša, hoćemo da krenemo od tebe, s obzirom da Edi do sada bio u tvom timu, a i deluješ mi da si zadovoljna, da sam u pravu. Ja ne mogu da krijem da Edi moj, ne mogu da kažem favorit, ali ljubimac mogu da kažem. Ti si jako poseban. Znači, ljudi će ili obožavati to što ti radiš ili neće razumeti. Neće biti niko ko će reći ti ovo ne znaš, ili da, nego prosto nisi šolja čaja za svakog, ali si za one koji znaju da osete, Boga mi, ono, lonac čaja. Hvala puno. Tako da ja nemam da ti kažem nikakvu zamerku. Ti si tako i specifične pojave i mislim, ja ću svim srcem da navijam za tebe i samo nekako da u budućnosti se baviš mudrim odabirom pesme u kojoj ćeš za 3 minuta moći da pokažeš ceo spektar svojih talenata. To je ono što mogu da ti kažem. Ajde kao neki komentar. Hvala puno. Hvala, Nataša. Relja? Ja sam ga prošli put baš možda čak i preterano hvalio, mislim da nema potrebe da ponavljam te neke stvari koje smo ustanovili. Kako on dobro peva, neki moj predlog njemu je, zapravo šta bih ja volao da vidim šta još on od muzike sluša, pa šta onda on još od muzike može da nam donese. Ovo smo ustanovili da radiš savršeno, radiš perfektno, samo mislim da si muzički verovatno bogati, da te razni žanrovi zanimaju, volao bih da u narednim emisijama, kojih će sigurno biti, nam pokažeš jednu prosto lepezu svega što ti posjeduješ, da te i kao čoveka i kao muzičara i umetnika upoznamo bolje. Jer ja bih volio da vidim koje sve to muzike tebe radi, a da ti pevanje sad komentarišem ponovo, da hvalim, nema potrebe, super. Hvala puno, bit će mi zadovoljstvo da radim. Eto baš, ako Edi bude prošao u top 12, u sledećoj epizodi će imati šansu da se pokaže. Tako je. Darko? Pa ja neću da predviđam, ali ja ga već vidim tamo gde mu je mesto. Bravo. Hvala zbore, Darko. Imaš, sve si bolje, mislim, prošli put si bio bolje, malo sam te ja, možda, nisam htio da, ja sam bio mesto Nataši, tada, oni su bili dobri. Ne hoću da kažem da Relje je u pravu, možda možeš da imaš pomak muzički u odnosu na tvoj izraz, pošto ja tebe ne vidim samo u klasičnom pevanju, vidim te nešto mnogo više, tako da mislim da je ovo samo mali, ono, ti ideš step by step, tako da mislim da tako će da bude do kraja šova i nadam se da te vidimo uskoro. Ali sledeći nek ti, slobodno, mislim, možda grešim, ali ja bih volio da tvoj sledeći bude ono iskorak iz zone komfora, da nas sve iznenadiš, uje, otkud onda peva ovo. Ali da opet osetimo tebe, sve odakle ti dolaziš, odakle potiče tvoja emocija, to uvek moraš da čuvaš, ali da nađeš ono iz koje fioke možda izvučeš da napadneš drugačije. Ja mislim, malo hrabri da budeš kad odabereš pesme. Da. Hvala vam puno. Edi, hvala. Ukoliko se vidimo u top 12, jel si spreman da izađeš iz svoje zone komfora? Naravno, tu smo da pravimo dobre stvari. Svi treba da izađemo iz ti komfort zona, a ja se iskreno trudim i nadam se da će iz epizode epizode biti. Delaš ko da ćeš da pobegneš, stani. Da, čekaj, sad moram da najavimo Đorđija. Jel to to, Kočevi? Jeste. Hvala vam na komentarima. Edi, hvala i tebi. A sada idemo kod Đorđija da vidimo kako je u backstage-u i on će nam najaviti sledećeg takmičara. Ajmo sad. Idemo. Jel to to, Danice? Jel to to? Svaka čast, Edi, oduševio si nas. Ja sedim ovde sa Tomom, jednim skromnim mladićem koji mene iznenađuje prosto njegova skromnost, pa bi da te pitam prvo, kako si? Jel ti malo lakše kad si... Odlično, vrati, mnogo je lakše. Mnogo je lakše, mnogo je lakše kad nisi na toliko vrućem kauču. Sad ja bi da te pitam, da li imaš nekog favorita možda noćas? Pa, vrati, ne mogu da izdvojim jednog, ali reći ću da navijam za Kostu, Barbaru, Edija i Stefana. To je neka moja ekipa, neki ljudi za kojima sam najbliži ovde. Ja sam sam sebi bio favorit. Što si pa ne, sebe, ne, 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 ja za sebe, mislim, to se podrazumeva, ali aj čisto da ih spomenem. Prvo sebe ti spomeni, brate. Jel može jedan aplauz za Tomu? Ne znam zašto, ali osjećam da mu treba aplauz. Ipak je on stidljiv momak. Sljedeća devojka koja izlazi, njoj su koučevi jednoglasno poručili da mora da bude hrabrija.
Sad, da li svi želimo da bude hrabrija i da pokida sa pesmom Mazohista? Ona je Lisa Mustafić. Šašle ko sreći varene bole sve. Veći me lažima rećima kao kad dvoje vole sve. Tvoje me ruke bez dodira tako zatremba ceo bol. Biću ti ja tu bez obzira jer ti mazohista si moj. A ti samo me rani da zajedno delimo tu bol. Bili smo mali, a danas svako ima svoj. Sve tugom gradi ljubav, decu i svoj dom. Više nismo mladi, al' uvek sudbina nas spoji. Uteši nečem jer si slatko reći da osme izmaniš. Hteli su veći od tebe poveći, još mnogi su izdali. Tvoje me ruke za lude bez muke hipnotizana skroz. Ostaću ja pored tebe za uvek mazohista si moj. A ti samo me rani da zajedno delimo tu bol. Bili smo mali, a danas svako ima svoj. Sve tukom gradi ljubav, decu i svoj dom. Više nismo mladi, al' uvek sudbina nas spoji. Za uvek, za uvek, za uvek, za uvek. Tvoje su reči baš ošle ko sečiva, rane bole sve. Leči me lažima, rečima kao kad dvoje vole sve. A tvoje me ruke bez dodira tako zatremba ceo pol. Biću ti ja tu bez obzira jer ti mazohista si moj. A ti samo me rani da zajedno delimo tu bol. Bili smo mali, a danas svako ima svoj. Tukom gradi ljubav, decu i svoj dom. Više nismo mladi, al' uvek sudbina nas spoji. Za uvek. Hvala. Bravo, Lisa. Hvala. Bila si predivna kao i uvek. Hvala. Svaka čast. Od koga da krenemo? Odrelje. Ćao, Lisa. Pa ovako, ono što mi je najviše falilo u ovoj pesmi, a što smo negdje u studiju ustanovili, da ti imaš vrlo specifičnu boju i to se jako lako zapamti, prepozna u bilo kom trenutku, ali smo ti tad rekli da fale ukrasi. Ova pesma traži mnogo više ukrasa nego što si ih ti imala. Negde je moja želja bila da te čujem u tuđoj pesmi, ali mi ovo nije bilo dovoljno dobro, moram da budem potpuno iskren. Bolje si mi se snalazila u svojim pesmama, pesmama zapravo koje nisu tužne, jer imaš tako sladunjav vokal i onda nikako tebe i tugu ne mogu da stavim u jedan paket. Baš mi je teško da budem tužan dok gledam tebe ili slušam te. Dobro, zanimljivo. Nataša, izvoli. Ja sam imala mnogo bolje... Kako si se osjećala u samom početku pesme i na kraju? Jel si drugačije osjećala? Jeste, imala je razlika. Kakva? Pa na početku sam se osjećala malo nesigurnije, ali pred kraju sam se baš kao počela da opustim. Evo, to ću ti reći, to je mi moj utisak. Znači, da kažem, taj
poslednji 30-ak sekundi pesme, cela pesma treba da ti bude takva. Znači, tačno se osetilo da si je zagrizla tek pri kraju i da si počela da uživaš, da si počela da budeš prisutna, da si počela da... I sve što je u tebi, to prenosiš i na nas. Znači, radimo na tome da sada, tako kako si osjećala na kraju, da tako bude ceo nastup. Baš, hvala. Dakle, nema treme. Darko? Definitivno se slažem sa Reljom da prelepo izgledaš i na sceni si prelepa i treba samo da preneseš i u vokalu to. U smislu, možda ovakve pesme koje su malo tužnije, da možda i mekše da pevaš. Znaš, da ne pevaš agresivno, jer stvarno imaš specifičnu boju koja se odmah prepozna. Znači, nije ono, znaš, da nema gde da razmišljamo. I na dobrom si putu, međutim, moraš kad pevaš ovakve pesme, malo možda stiši vokal, idi više na falsetu, idi na, da pokažeš, znaš, malo zvuči grubo. Ne znam da me sataš u smislu, pevaš baladu, a zvuči malo grublje u odnosu na tvoj vokal. Znači, mislim, ako prođeš dalje, probaj sljedeći put malo mekše ako pevaš ovakav tip pesme. Eto to. Razumijem, hvala. Ovo su bili komentari naših koučeva. Lisa, sve se čula. A idemo sada kod Đorđija. Lisa, dobiješ podršku, Rade, dobila si i dobre komentare od koučeva. Ja sam nestrpljiv, a verujem da ste i svi vi da čujemo sledeću takmičarku. Jednim veoma simboličnim nazivom pesme Kruna predstavit će nam se Barbara. Čast. Prelepo. Toliko smo svi uživali. Publiko, šta vi kažete?
Ja ne znam koliko puta si samo dobila aplauz dok si pevala ovu pesmu. Svaka čast, svi smo se ponovo ježili. Mislim, rekla si pre nego što si izašla na stage, boli me grlo, ne znam kako ću, ne znam kako je kad te ne boli grlo. Ne znam kako sam odbavala ovu pesmu. Evo sad ćemo saznati. Darko? Baš se čuje da te boli grlo. Da, da, ja kažem. Vidi, čak što više, dobro što si mi rekla, bolje ti zvuči kad te boli, dobiješ neku dubinu, znaš, u glasu, odlično si otpeva. Mislim, ne daj Bože da me boli ako prodlužam natamo, pak. Barbara, odlično beše, prodlži samo taka i dobar, dobra pesna odbra, koja baš ba go pokazuje tvojot glas. Bidiki, ovo je evrovizijska pesma koja bara golema scena, ovdje imaš takva scena i Со твојот вокал ја донесе, мислам дека ќе биде Невена горда на твојата изведа. Браво! Фала многу! Фала! Шта Наташа и ја оде можемо да кажемо кад они тако лепо искомуницирају? Да. Па ја мислим да, ако могу да будем слободна, без обзира што е Барбара у мом тиму, ја желим сваком најболје за нега, а мислим да е Дарко најболје за Барбару. Ako bude prošla, mislim da će Barbari najviše prijati rad sa Darkom, ne zato što mislim da nas dve ne bismo mogli da iskomuniciramo, naprotiv, ali mislim da je kao izvođaču najbolje leži Darko kao producent, a ja bih prokomentarisala nešto ženski. Ne mogu da pričam o tvom pevanju, to je već, mislim, bila si savršeno. Ovako, sa ovim nogama, možeš bilo gde, verujem. Pa, da li može nešto lepše da se kaže večeras? Šta kažeš, Barbara? Ba, ne možeš, naravno. Ja bih volio da dam neku zamerku i veruj mi, evo, razmišljam već minut koja bi to zamerka mogla da bude, ali smislit ću je do sledeće, mislim, sad nemam je. Obavezno, obavezno. Hvala, koučevi, hvala, Barbara. A hajde sad zajedno da pogledamo kako su se naši takmičari pripremali za večerašnje nastupe, a ja bih rekla da su oni najvažniji do sad. Dobro nam došla. Hvala. Stvarno, bilo vrijeme. Hvalila si nam, stvarno. I vi ste najbolji. I nama i publici, tako da... Kao možda se ove dobrodošlice malo neiskrene. Da, kao malo. Ono baš to si došla. Pa osjećam malo pritisak, iskreno. Trebam prosto da opravdam tu njihovu odluku, ali mislim da hoću. Tonska proba protiče nikad bolje. Svi smo puni neke energije pozitivne, naspavljani smo, odmorni smo. Dajemo jednim drugom neke sugestije, komentare, kao što kaže koleginica Lisa. Prihvatio sam savete koučeva da treba više da poradim na nekim visinama, da ispevavam pesme, a ne da tražim neke brže pesme koje možda i nisu u mom fazonu. Ti si super. Ti smo super, svi smo super. Mnogo cijenim što mi je Đorđe dao komentar. Mnogo konstruktivan isto i ima dobru energiju i dobro se slažemo i hvala mu mnogo. Da, na ovoj probi sam čitala tekst sa telefona zato što malo sam ishitreno napravila odluku, to jest izbor pjesmi, ali sam sigurna u taj izbor, mislim da će dobro da bude. Velika konkurencija i svi bi mi voljeli da uđemo u tih top 12, ali iskreno, meni je samo drago što sam uopšte upoznala ovakve talente i što će ovo takmičenje generalno da ima ovakve takmičare. Neću vam otkriti šta od mene možete očekujete, nek to bude tajna. Očekivanja za prolaz su trenutno sa moje strane gledanje minimalno. Jer se desio taj neki emotivni krah, bar ja tako to shvatam, gde su u prošloj emisiji samo presekli i rekli ajmo iz početka. I meni je to toliko teško palo, ne zašto ja nisam prošao ili zašto je prošao neko ko ne zaslužuje, svi zaslužujemo naravno,
nego jednostavno posle tolikog umora i tolikih emocija koje smo prošli u tom jednom danu, a to su sve emocije koje postoje, nekako nije nam trebalo to za kraj. S obzirom da sad može bilo kod Kučeva da nas odabere, mislim da je to fenomenalno zato što nam samim tim povećava šanse da prođemo. Ja jako dugo nisam bila toliko zbunjena, ne znam za vas, ali da, mene... Kao, baš ono izgubljeno vremenu i prostoru, ali hvala Bogu još jedna prilika. Tad sam po prvi put izabrao pesmu gde stvarno mogu da pokažem svoj vokal i svoje visine koje mogu da izvučem, tako da bit će cool. Volela bih da ljudi vide kolika je dobra energija, pozitivna među svima nama, koliko si pomažemo jedni drugima. I ono, rekla sam Ediju da ću da mu otvorim fan stranicu uskoro, ja ću da budem Edi fan club. Ja sam zaljubljen u nju, samo još nisam i rekao. Ja sam svećo. Rekla bih da su se naši takmičari vredno pripremali za večeras, a pored mene je Zona, ja sam po prvi put večeras u backstage-u. Zona, reci mi, ti uvek privlačiš pažnju gde god da kreneš. Da li ti je to teret ili motivacija? Pa ne bih hodila teret, iskreno, srećena sam što je tako, prijam i naravno, da li je teret, možda ćemo to vidjeti u budućnosti. A da li je teret to što uvek od tebe očekujemo nešto više i više? Pa definitivno imam neku dozu odgovornosti, ali stvarno me to motiviše da radim još više. Tako da mislim da je za mene odlično zapravo. Kako ti se čine večerašnji nastupi do sada? Predivni su, preponosna sam, stvarno su svi zaista odlični. Ali ako ćeš da me pitaš za favorite, ja moram da budem jako subjektivna. Reci slobodno. Pa ne znam, meni su Sanja, Vanja, Lisa, oni su stalo nekako tu uz mene. Svi su mi predivni i svi su zaista pretalentovani. Ne želim da razmišljam u momentu da će neko da ispadne. Stvarno ne želim da razmišljam o tome. Ali, eto, nekako one su mi stalno tu uz mene. Ok, super. Hvala, Zona. A sljedeći momak koji će nam se predstaviti na stage-u je momak koji je izazvao različita mišljenja u prethodnoj epizodi. To je momak sa gitarom, Stefan Glišović. Zašto se plašim da to taknem tlo u ovoj vatri da izgorimo? S nama vrati u nazad, radi mi to, živ sam kad živim sa njom. Tako mlada me opije, tako hladno me opije, iako tvoje sam lepotice. Tako mlado me opije, tako hladno me otkrije, iako tvoje sam lepotice, znaš da mi je problem da ti pokažem emocije. Tako hladno, hladno, tako hladno, hladno, tako hladno, yeah. Tako hladno, hladno, tako hladno, hladno, tako hladno, yeah. Sad oko mene su svi, a jako ne padam u nesvet. Kad me mrak zagrli, džaba mi sve moje pesme. Tako mlado me opije, tako hladno me opije, iako tvoje sam lepotice, yeah. Tako mlado me opije, tako hladno me otkrije, iako tvoje sam lepotice, znaš da mi je problem da ti pokažem emocije. Tako hladno me otkrije,
iako tvoj sam lepotice, znaš da mi je problem da ti pokažem emocije. Hvala puno, hvala. Jer nije problem pre tebe samo da kažem nešto. Želim da se izvinim produkciji, pre svega Nataši, zbog prošlog komentara koji nije bio baš u redu, nije bio na mestu. Izvinjam se celoj produkciji, Relji i Darku. Kako jedna velikodušna sezona izvinjavanja, povlačenja reči, netreniranja strogoće. Odlično si izveo. Jako mi se svidjela trubica ovo na kraju. Ja sam mislio samo da ja to radim. To sam čuo tebe. Nisi, ne laži. Nataša, jel poslušao neke tvoje savete od prošlog puta? Ja sam htela tebi, Stefane, da kažem da sam stvarno bila pregruba u želji da te trgnem, jer si mi se prošli put uspavao, a da je moj način možda bio malo agresivan. Ali evo dokaza da se jesi trgao. Dakle, opet si sa gitarom, opet si sam, ali u ovoj pesmi je bilo događaja. Znači, desilo mi se, nisam mogla da skinem pogled sa tebe, slušala sam šta pričaš, slušala sam šta pevaš, tako da ti si definitivno taj ko, na kog ono, agresija dobro deluje. Ima istine, jer sam to malo pre rekao dok me gledala kamera. Da pod pritiskom radim bolje. E, onda sam te dobro procenila, pa ne moram ni da ti se izvinim. Ali samo jedno. To svi kažu. Okay. Hvala puno. To svi kažu. Ajde, kad si se već nasmeo, Relja, možeš ti da nastaviš sa daljim komentarima našeg dragog Stefana. Da, pa ja neću o agresiji. Meni se ono od početka dok on sve vreme dopada. Vrlo je autentičan u svom izrazu i meni on kao autor jako bogat. Ima odličan vokal, prošli put sam ga ja jako puno hvalio, sad ću malo manje i reći da mi se ovo jako dopalo i da se nadam da se gledamo dalje. Hvala puno i ja se nadam. Hvala Relja. Darko? Pa, meni je Stefan i vokalno i muzički od početka super i još bolji. Baš mi je drago što si odabrao i tuđu pesmu, da malo čujemo nešto različito od tebe, jer drugačije kad pevaš svoje pesme, drugačije ovako. I moram da kažem da, bez razlike što meni se sviđaš, Nataša od tebe izvadila nešto drugo. I to mi se sviđa, vidiš, što se izvinio, što stvarno komentar nije ti bio na mestu, jer ti kao muškarac moraš da smiriš malo nerve, bez razlike šta je da ti kaže žiri. Ona ti je dobro namerno rekla neke stvari i sviđa mi što se izvinio, jer si top, zaslužuješ da se baviš ovim poslom, imaš talenta, imaš sve što treba da ima muzičar. Hvala puno. Yes. Hvala Darko. I imam jedno pitanje. Jel mi možemo u nekom momentu tebe da očekujemo bez gitare, da imamo kako izgledaš bez gitare kad pevaš na matricu? Kad naravno. Strava, bit će nam zanimljivo. Stefi, ako ode dalje, mislim da će da se pojavi na bini bez gitare. A mi idemo sada kod Danice sa trubicom. Mi idemo kod Danice da vidimo šta se dešava u backstage-u i ko je to sljedeći nastup. Ovo je bio sjajni Stefan Glišović, a sljedeća će nam se predstaviti devojka koja nas je razmazila svojim fenomenalnim glasom. Međutim, koučevi su rekli u prethodnoj epizodi da je bila malo slabija. Možda će nam se zato sada predstaviti svojom autorskom pesmom Voli me do neba, a ona je Tija Miljanović. Nije moj, nije on, niti njen. Moja noć, njen je dan. I prsten, on mi uzima zrak sve teže. Ko da su ruke mu uže me veže. Jedan dodir i tijelo me steže. Negdje duboko. Voli, voli, voli me do neba. Ali njene ruke oko njega. Oko njega. Voli, voli, voli me do neba. A ne mogu biti pored njega. Kao nekad. Nije to,
sve teže, ko da su ruke mu uže me veže. Jedan dodir i tijelo me steže, negdje duboko. Voli, voli, voli me do neba, ali njene ruke oko njega, oko njega. Voli, voli, voli me do neba, ali ne mogu biti pored njega, kao neka. Ja bi da uvijek sam tvoja, zorom da me budiš, rukama ispod svile ocrtaš mi obris. A ja bi da uvijek sam tvoja, pred svima da me voliš, u očima da ti tražim pogled kad dotir. Voli, voli, voli me do neba, ali njene ruke oko njega, oko njega. Ovo ne da je otišlo do neba, nego je otišlo u Vasionu. Svaka čast. Hvala ti. Nebo i zemlje. Od prošlog puta nisam žiri, ali morao sam da prokomentariš. Darko, vi ste imali najviše da radite sa Tivom, pa prepustit ću vam. Šta da radim? Ona je odlična. Znači, i prošli put meni se jedino svidjela. Ja volim tu boju tvoju malo reže. Definitivno si bolje u tvojim pesmama, pošto ovdje si pravi tonalitet, pravo... Kao ti kažem, pravi izraz dobiješ sad u tvojoj pesmi i sijaš na sceni i blistaš sa pevanjem sada. Hvala ovaj put. Puno. Mnogo si bolja, mislim da, nema šta ti kažem, ti si već pevačica koja je uspješna i tako da produžiš naprijed. Bravo. Hvala, hvala puno. Relja? Poušli smo ovu jednu zem fazu emisije koja je vrlo lepa i prijatno, nastavit ćemo onda tim tonom. Nema razloga da ga kvarimo. Stvarno ovo je bilo mnogo bolje nego prošli put. Nije da se samo tebi svidjela prošli put, nego objektivno je za nju bilo dosta falša neočekivanih. Sad ih nije bilo. Izgledaš prelepo večeras. Hvala. Prelepo si pevala i meni se ovo baš dopalo. Hvala puno. Nataša? Ti si bila isto jedna od onih koje sam onako malo oštrije iskritikovala, ali ako je kritika urodila plodom, a mislim da definitivno jeste, onda da me ne grize baš toliko savjest, pošto sam sa tim osjećajem otišla prošli put. Uvek si prelepo stilizovana večeras posebno. Hvala. Uživala sam u tvojoj autorskoj pesmi i ovo nije, stvarno bih ti rekla da mislim da nešto, rekla bih ti bez obzira ove što sam odlučila da budem, da će biti blaža, a sad stvarno nemam šta. Hvala puno. Hvala najljepša. Tija je pokazala svoje, koučevi su rekli svoje, a mi idemo nazad kod Danice u backstage. Lejla, Besi te nije izneverio, nisi ni ti njega. Kakvi su tvoji utisci? Nemoj da mi gledaš u kartice. Moji utisci, presretna sam što sam danas kao, jel se kaže, spektator ove predivnog šova što se dešava. Mislim da su svi jako radili i uvažili one komentare što sam čula prošle sedmice i presretna sam što sam ovdje, iskreno. Da li si prošle nedelje ti imala tremu? Jesam. Jesi? Užasno. Ali očekivala si da ćeš da prođeš u top 12? Očekivala sam jer sam radila, ali opet ima tu
nešto što, ne znam. Nisi baš bilo potpuno sigurna. Da, nisam bila 100% sigurna. Ok. A sljedeći će nam se predstaviti momak za koga su koučevi u prethodnoj epizodi rekli da žele od njega da vide nešto više. Nestrpljivi smo da vidimo kako će nam se predstaviti Kosta sa pesmom Zar je kraj? Gledam ispre nas, samo dugi dani hladni. Reci kad smo prestali biti jedno drugom gladni. Zar je to to, zar je kraj? Bezane nam stop, a znaš da ljubav takve neće. Nekad plesali smo mi, pre nas posipali cvijeće. Zar je to to, zar je kraj? Zar je to, to, zar je kraj? Bolje da vodimo ljubav nego rat. Šta će nam grube riječi u ovaj sad? Daj da usne se spoje, a ne greške da broje. Kad krivi smo oboje, ma pusti šta će kore. Važni smo mi, ne znaju ništa o sreći. Ma sve bi kvarili, samo me zagreli jako. I ljubi polako dok nas jutro probudi. Vezane nam stope, a znaš da ljubav takve neće. Nekad plesali smo mi, pre nas posipali cvijeće. Zar je to, to, zar je kraj? Bolje da vodimo ljubav nego rad. Šta će nam grube riječi u ovaj sad? Daj da usne se spoje, a ne greške da broje. Kad krivi smo oboje, ma pusti šta će ko reći. Važni smo mi, ne znaju ništa o sreći. Ma sve bi kvarili, samo me zagreli jako. I ljubi polako dok nas jutro probudi. Postali smo stranci, ako trezni smo pijanci. U krvi ljubavi ni malo. Ma otkud to, ni dobar dan, ni dobro večer. Na svaki pogled tako peče, ko da voljeli nismo se mi. Bolje da vodimo ljubav nego rat. Šta će nam grube riječi u ovaj sat? Daj da usne se spoje, a ne greške da broje. Kad krivi smo oboje, ma pusti šta će ko reći. Važni smo mi, ne znaju ništa o sreći. Ma sve bi kvarili, samo me zagrali jako. I ljubi polako dok nas jutro probudi. Samo me zagrali jako. I ljubi polako dok nas jutro probudi. Zar je to, to, zar je kraj? Šta se ovdje desilo? Ja moram da pomerim ovo. Hvala. Zaslužuješ sva svetla ove bine. Čovječe, šta se ovo desilo? Publika je poludila. Koji si Hvala ti? Vam Hvala vam puno. Ko je ovo gospodin čovjek? Ti si zaprosio tri devojke za tri minuta, čovječe. Da li si normalno? Doduše da se približio Nataši, ovo ovaj iskočio bi na tebe, to znaš. E,
Sljedeći put. Relja voli interakciju s publikom, to je prošle sezone mene posavetovao, tako da počet ćemo od tebe, Relja. Da. Ja ovako ću da kažem par stvari. Negde sam te kritikovao namerno, a negde s razlogom. Sad sam radio se jednu stvar, malo sam hteo da testiram tvoj karakter, da vidim kako reaguješ na kritike. I evo, to je rezultiralo ovim nastupom gde si mi pokazao da je tebi stvarno, stvarno, stvarno stalo. Ja sam sve vreme znao da si ti odličan pevač, ali mi je falilo da vidim ovo, da vidim krv, da vidim ono, tu interakciju s publikom, da vidim da se daješ, da vidim da ti je ono, da želiš da budeš deo iDJ showa i da možeš da izneseš to na svojim leđima. Hvala. Ti si izuzetno pristojan momak i nekako sam hteo da vidim još nešto malo od tvog karaktera ovde, iako je ljubavna pesma izbilo malo i nešto i besa i raznih nekih energija koje mi je do sad falilo da vidim od tebe, tako da sam ovim tvojim nastupom najzadovoljniji do sad. Izvini za neke kritike, ali veruj mi da su bile namerne, jer hoću da te prodrmam, da izađeš iz te tvoje lagodne zone u te... Meni je lepo što si ti gospodin, ali hoću da vidim malo još nešto. Super si bi. Hvala, drago, na kritiku. Ko ćeš sledeći da ti komentariš nastup? Imaš? Da, mi ima i prednost. Ja bih se složila sa svim što je rekao Relja. I još bih dodala da se meni sviđa što imaš taj kao malo old school u sebi, ali nekako 2023. 2024. Sviđa mi se i to što je svaka devojka ovde u publici, čini mi se, imala utisak da pevaš baš njoj, kao što sam ja imala utisak da pevaš baš meni. Jesi malo ljubomorna? Kao dalje ljubomorna. Pa malo sam porasla, pa nisam. Ali da sam mlađa, verovatno bih. Tako da sam ja zadovoljna tvojim nastupom i jako mi se sviđa razlika u odnosu na tvoj prethodni nastup, gde si se malo nekako, čini mi se, bio uspavao, ali vidim da si se sad probudio. Dobrodošao nazad. Dobro jutro. Darko, dobro jutro ili laku noć? Baš dobro jutro. Definitivno, kod tebe ima veliki pomak od prošli put. Očigledno da su kritike delovale, da si rešio da ideš dalje. To ja bar vidim. Publika odmah reagira prirodno i sviđa mi se baš interakcija sa publikom, jer to do sada niko nije uradio. Ti si baš imao interakciju. Pevanje ti je odlično, jer i ova pesma i ti više leži po meni. Ovaj tip, kao što kaže Nataša, malo old school, što je, realno, ne može ni svako da otpeva. Ako ideš dalje, želim da vidim i nešto različito od tebe, ali odličan si bio. Hvala puno. I samo jedno da kažem. Da, uvažio sam vaše kritike, jer su zaista bile na mestu prošla pesma, prošli nastup. To možda nisam bio 100% ja, ali evo, danas sam tu da pokažem 100% sebe. Hvala puno. Što si noćas pokazao? Je li možda inat bio više ili dobra kritika? Pa, ovu pesmu zapravo znam dugo i poštujem Sergija i zaista volim njegovu muziku, ali emotivno sam vezan za ovu pesmu, tako da svega je bilo. Pomešane sve emocije bilo. Čestitam, brate. Hvala. Hvala puno. Danice, idemo kod tebe, vraćamo se. Ko je to sledeći koji nastupa? Sledeća takmičarka koja će nam se predstaviti je prošle nedelje donela sjajnu energiju na sceni. Ovog puta ona će nam se predstaviti sa nešto nežnijom pesmom od Severine Kao, a ona je Sanja Aleksić. Da idem, gdje da nađem spas? Da li vidiš, sve je protiv nas?
kao još ti sve povjerujem i kao s nama sve u redu je, a znamo da nam tuga ostaje. Sreća ima preča posla, kao mi se ludo volimo i kao mi još uvijek gorimo, a znamo da u stvari hladni smo ko figure gdje od voska. Životna škola, lekcija bola, odlazi. Ne želim takvog heroja, ja nisam tvoja sad. Gdje da idem, gdje da nađem spas? Hej, da li vidiš, sve je protiv nas. Kao, još ti sve povjerujem i kao, s nama sve u redu je, a sreća ima preča posla, kao mi se ludo volimo i kao mi još uvijek gorimo, a znamo da u stvari hladni smo ko figure dvije od voska. Ja još sam tu u porazu i tražim nešto dobro u ovom našem zlu. Povjerujem kao s nama sve u redu je, a znamo da nam tuga ostaje. Sreća ima preča posla, kao mi se ludo volimo i kao mi još uvijek gorimo, a znamo da u stvari hladni smo ko figure gdje od voska. Zrela pesma. Hvala. Jako zrela pesma. Od Nataše ćemo da krenemo, ali može? Ne. Izvolite, Nataša. Sanja, ja ću insistirati na tebi bez obzira što zanemarit ću sve greške koje si imala večeras. Najviše problema si imala sa intonacijom. Ali ti imaš tako neku specifičnost u glasu i tako nešto to peskirano što se meni jako dopada i neku, čini mi se, urođenu bol u glasu, ako mogu tako da se izrazim, a to se meni strašno dopada i strašno mi se dopada tvoja pojava i dopada mi se što iz emisije u emisiju vidim koliko ti je stalo, što je jako važno za ovaj posao. Izgledaš, jako si lepo stilizovana večeras i bukvalno ću se praviti luda na sve tvoje greške večeras i daću ti 10 večeras. Hvala puno, mnogo mi znači. Darko? Sad ja ne mogu 10, stvarno boju obožavam, tvoju mi je jedna od najlepših boja koje imaš. Međutim, danas nešto, ne znam šta je, intonacija nije ti... Nisi tačna, malo si niska, celo vreme niska. Ne znam, možda... Čujem, da. Period možda ti je, ne znam... Verujte mi da jeste. Samo mislim da se nisam uopšte čula. I tek kad priđem, ja mogu ono da se vratim u pesmu, ali ovde ne. Jer kao što kaže Nataša, stvarno imaš u glasu nešto posebno, neku emociju koju nema svaki pevač. Znači, stvarno je retkost... Ne kažem, dešava se svakome da bude van intonaciji. Nema savršen pevač, ne postoji. Ima i takvih dani ženski, možda, ne znam, pogotovo koji kod su uvek niski. Međutim, to je moja zamerka, moram ti kažem, ne mogu da bežim od toga. Naravno, hvala vam. Hvala, Darko.
Relja. Pa, ajde da uzmemo par stvari u obzir. Ono što najviše cenim i što mi se najviše dopada kod nje je njena istrajnost, njena upornost i njena želja koju pokazuje, njena želja da radi. Samo što mislim da je danas izgorela u toj želji. Imala je mnogo bolje nastupe od ovog. Ovaj je daleko od desetke, ali bih ja nekako, pošto imamo sliku svega što si radila do sad, isto ću pokušati se izmestim iz ovoga što smo dobili danas i da uzmem jedan celokupan utisak toga što si ti do sad donela. Pa i ovaj nastup na neki način nam govori o tvom karakteru, a to je da šta da radimo? Izgorela si u želji, mislim da ti treba, da ti treba vokal coach, da treba neko da, da radi s tobom da bi bila, da bi bila sigurnija. Ti se isto meni dopadaš, dopada mi se tvoja energija, dopada mi se tvoja harizma, dopada mi se tvoj glas, ali ovaj nastup nije bio dobar. Ne možemo potpuno da ga zanemarimo. Imaćemo i to u vidu, ali imaćemo u vidu sve što ti radiš, sve što jesi, tvoju upornost i nadam se da će ti na sljedeći nastupi biti, biti bolji. Uz to da ne mogu da ne primetim da ti je sad i ovaj put bilo jako stalo. Znaš, i to je negde jedan od dva, tri možda najvažnija faktora u karijeri. Kad neko pokazuje toliku vrstu angažovanja, požrtvovanja i tako dalje, to je dobar put da se nešto uradi. Tako da u tom smislu ti si na dobrom putu. Ovaj nastup ti je bio jedan od, da kažem, slabijih. Hvala vam svakako. Hvala puno. Bližimo se kraju. Sanja je na dobrom putu, kako kaže Relja. Mi idemo kod Danice u backstage. Danice? Ovo je bila sjajna Sanja Aleksića, ja sam se ovdje smestila da malo porazgovaram sa tobom. Kako ti se dopada Sanjin nastup? Pa ja sam preponosna na Sanju, bila mi je preslatka prije samog nastupa kako je od svih nas nekako tražila te savjete i mislim da je, bez obzira na neke te greškice koje su istakli, briljirala. Šta si generalno savjetovala takmičare? Pa ja nisam nešto puno savjetovala takmičare, mislim da su oni sami za sebe dovoljni, imamo reći, i da su svi talentirani, da znaju šta kod sebe trebaju istaknuti i pokazati svoje adute. A šta možemo od tebe još da očekujemo u nastavku takmičenja? Pa kod mene ono što još nisam pokazala je definitivno moja neka plesna mogućnost. Obožavam ples, trenirala sam ga 10 godina, tako da sljedeći put se nadam nekoj plesnoj eksploziji. Jedva čekamo. A sledi nam nastup momka koji je prošle nedelje sakrio svoj pun potencijal. Mi verujemo da će on sada nesebično nama dati njegovu pravu emociju i nastupit će sada Aleksa Žikić sa pesmom Da li bi me volela? Da li bi zaključala tajnu, da otvoriš na kraj, da saznaš koliko si me imala. Bez mene svi da znaju, kad vide te u grad, kažu ona meni pripada. Nisam imao u planu, da zavisim od njenog osmeha, da svaku moju manu, ona svesno je pristala. A reci da li bi me volela, kad svi me smetnu s uma i sam u sebe sumnjam. Ti da li bi me volela, da kažeš sve što ne znam i kreneš iz početka. Da li bi me volela, onako kao što si volela. Kada lađe sve nam stanu, život novu planu, izgleda da sve je protiv nas. I kada sreća izleti, da li bi bila ista, da li bi u tom mraku videla. Da za ljubav sve sam dao, kao niko nikada. I kad bih hladno pao, ajde budi iskrena. Reci da li bi me volela, svi me smetnu s uma i sam u sebe sumnjam. Da li bi me volela, da kažeš sve što ne znam i kreneš iz početka. Da li bi me volela, da svi me smetnu s uma i sam u sebe sumnjam. Ti da li bi me volela, da
dolje bi me volela. Da li, da li volela? A reci da li bi me volela? Kad svi me smetnu s uma i sam u sebe sumnjam, ti da li bi me volela? Da kažeš sve što ne znam i kreneš iz početka. Da li bi me volela, onako kao što si volela? Hvala vam puno. Na visini zadatka, a kažem visini zato što su ti rekli da pevaš malo više. Jel ti dobra intonacija bila? Sad je perfektno. Zvučao si tako. Možemo da krenemo od relje. Ne znam zašto ti, ali... Pa evo... Ne znam ni ja, zašto ja? Okej, par stvari hoću pohvalim. Jesmo ga terali da malo čujemo njegov vokal gore i kada god je vokal gore mi se to dopada, ali mislim da je koristio svaku priliku kada može da se vrati u sigurnu zonu, odnosno da spusti intonaciju da bude malo niže, je tu priliku koristio. Ja bih da ako prođeš dalje, kad uzmeš ono pesmu koja ima neku visinu, slobodno nagaziš visinu, jer ti imaš lepu boju kad je dole, ali ti je lepa farba i kad je gore i opusti se, slobodno pevaj, super si, nemoj ničega se bojiš. Da, hvala puno. Farba. Darko? Pa dobro, ovo je već druga slika od tebi, znaš, pošto ti znam da si insistirao da pevaš onu prošlu pesmu, super ti je pesma, ali za scenu ovo baš pokazuje tvoje mogućnosti i Relja je dobro rekao. Opet se kao plašiš da pokažeš. Pokaži, imaš vokal gore, emociju imaš, nemoj da bežiš od visina. Znači, daj Bože da prođeš dalje, pokaži nam još od tih lepih visina. Potrudit ću se, obećavam. Hvala puno. Kad smo kod visine, najviši vrh, Nataša? Relativna je to stvar sad što si rekao, ali subjektivno. Ja bih se pridružila stvarno komentarima i Reljinim i Darkovim. Koliko ti imaš godina? 20. Baš si mlad. Iskreno, deluješ još i mlađe. Dobijem tu test. Imaš kao baš dečačić, ali zato sam se i zapitala kad je tako, kao da imaš ono stara si duša, mislim to je, postoje ljudi koji imaju staru dušu, čini mi se da si ti jedan od njih, jer u tebi baš leži onako, leže duboke emocije, su više duboke da bi kao mlad imao backup za njih, ali prosto tvoj talenat je neosporan, mislim to je sigurno, ali samo malo više stabilnosti. Ova pesma ti leži, stvarno, mislim da je dobar odabir pesme i samo možda malo konsultacija oko nastupa i oko same sigurnosti. Znači, generalno, njih dvojica su ti u principu rekli sve što stvarno mislim i osjećam za tebe. Hvala, naravno. Jesi stara duša, ali još ne smeš u penziju, to znaš. Znači, potrudi se. Bože zdravlje, imat ćeš priliku da učestvuješ u top 12, ako to bude bila tvoja sudbina. Ludilo! Meni je strava ovo. Mi se vraćamo kod Danice i gledamo ko je pretposlednji takmičar za večeras. Prošle nedelje nam se predstavila pesmom našeg divnog Đorđija i Edite, a ovog puta će nam se predstaviti sa pesmom muškog izvođača i pevaće nam Rastinu pesmu Dan i noć, Asal Sinanović, Sali. Sve na tebi to ne vredi, pogledom te skidam, gledam kako igraš. Meni treba sve što imaš. Kada dođe zima, miris tera ko da tera me da idemo tamo gde je toplina. Tamo gde te ima. Dan i noć, na tebe mislim češće nego dan i noć. Pomažu zimi
mi, samo daj mi moć. Hoću samo nju, a ne znam šta bi još. Sreće da je moje, ja bi slavio. Neće svakog dana muriju ispred stana. Sumnjive drugove, sudove, luduje galama. Nemoguća veza, ja sam baraba u dvojona princeza. Želim miran život u dvoje. Kad bi bila zvezda, ja bi bio njeno sunce. A mi ovaj život ne da, možda u sljedećem je uzme. U mojim očima živiš noćima. Ja te dozivam i kad nisi tu dođeš mi u snovima. U mojim očima ti živiš noćima. Ja te dozivam i kad nisi tu dođeš mi. Volim nas dvoje. Dok ti uz piće roze boje pogledom govorim ove čovjekoje. Iako ga dugo već naši se miriše na more. I znam na ostalo bi poručak i da na mene poteknu pištolje. Tvoj osmijeh moj je bodyguard. Kao sam, te godine mi prođu uvijek kao sam. Noći su mi duže nego cijeli dan. Gledao bi tebe kako spavaš sad. Zore me odvuku, znaš da nemam kad. Kao loša karma, uvijek ti se vraćam. Uvijek primiš me, smiriš me, kažeš dve reći nazad. Zvini za demone i sve pare ovog sveta da se skupe ne bi platile tvoj pogled. Koju čuvaš samo za nas, bez prozora i sobe. Uvijek tebe setim se dok razmišljam o tome. Kako sad ceo svijet je naš. U mojim očima ti živiš noćima. Ja te dozivam i kad nisi tu dođeš mi u snovima. U mojim očima živiš noćima. Ja te dozivam. Živiš očima, ja te dozivam. Moje očima. I kad nisi tu dođem ti u snovima. Senzualna Sali. Hello. Hoćemo Daret? Pa može. Dare? A Sal, imaš stvarno dobar nastup. Ovaj put mnogo si mi bolje od prošli put. Ima veliku razliku. Scenski nastup ti je odličan. Onaj vokal na kraju, ne znam, dobro, mislim u redu, ostavlja se za na kraj. Baš ti je dobar onaj falset. Thank you. Repuješ dobro, ti si, znam, kao autor mnogo dobra. Danas sam mi mnogo... Ima neke, znaš sad, u vokalu na momente nisi mi čista, ali to je nešto što može da se koregira sa radom i mnogo si bolja od prošli put. Bravo. Hvala puno. Večera sam odabrala da sklopim nešto što je malo u mojoj više zoni komfora, to je da promijenim žanr koji je malo više u moj džir, ali sam isto odabrala pjesmu koja je malo kompleksnija za izvesti s obzirom da onaj... da je rap i da nije baš, da, ali, dobro. Nisam ja pisala, tako da malo sam uklopila. Ne, kreativna si bila, znači to mi se sviđa, pošto nije, pesma je muška pesma, definitivno, da. Međutim ti si napravila i da otpevaš, da pokažeš i glas, da izrepuješ, pošto znaš i da pišeš dobro, sviđa mi se, super. Hvala puno. Nataša, kakav je džir? Asal, prelepo ti je ime. Hvala. Koje je značenje tog imena? Znači med na perzijskom. Kako? Med na perzijskom. Med? Da. Pa bila si med večeras. Hvala. Kao što ti ime, stvarno. Hvala puno. Prvo je jako, nije mala stvar da uzmeš pesmu prvo muškog izvođača, drugo Rastinu. On je vrlo je specifičan i autentičan, a ti si pesmu donala na svoj način. Ovo što ću ti sad reći, mislim, kritika koju bih voljela da te podstakne, samo da sve kada pevaš u atmosferi, ono kad to mi je perfektno. I onda kad u oni momenti kad si ulazila u pun glas, onako nekako mi je, kao da mi je bilo malo mi je bilo grubo. Ja bih voljela da si bukvalno da si sve vrijeme valjala pesmu, znaš, kraj ti je bio spektakularan.
A ovo što sam ti rekla za ove delove koje si pevala punim glasom, to je samo stvar mog ličnog ukusa, što ne mora da znači da je to loše, nego prosto meni bi više prijela da si sve vrijeme nas mazila, jer sve vrijeme baš si dobra bila. Inače se plašim malo da pjevam punim glasom, pa još učim kako da to izbalansiram sa ovim. Ne treba da se plašiš ničega, a pogotovo da pustiš svoj glas. Hvala puno. Relja, odabir pesme, izvedba. Pa, meni je, na primjer, ovaj tvoj nastup, upoređujući sve prethodne nastupe i sve kandidate, najveći skok u odnosu na prethodnu nedelju si mi napravila ti. Najviše sam ti verovao do sada. Sviđa mi se što si na neki drugi aranžman donela svoju verziju ove pesme, mene si uvukla u film. Ovo je možda prvi put da mi se baš... Ok, naravno, ima tu zamjerke koje i sama čuješ i na kojima treba da radiš, ali kao kad to zanemarimo, sklonimo po strani, ja sam ti verovao i lepo sam se osjećao dok slušam pesmu i dok te gledam. Ovo mi je tvoj do sad najbolji nastup. Hvala puno. Još jednom čestitamo sali. Mi idemo kod Danice da nam predstavi posljednjeg izvođača za večeras. Bravo, Sali! Svi smo jako uživali u tom nastupu. A pre nego što predstavim ko će se to posljednji za večeras predstaviti na velikom stage-u, moram da popričam sa Valentinom. Valentina, kako ti se dopao Salin nastup? Odličan je i mnogo mi je cool ovo što je odradila. Skroz je nekako svoju verziju donela, tako da baš mi se dopala. Kakvi su utisci tvoje okoline s obzirom da si prošla u top 12? Pa, moja porodica je plakala. Počeli su napokon da veruju u to što pričam od malena. Tako da svi su se stvarno obradovali, kao ja, naravno. Da li si spremna za sljedeću nedelju? Da. Jedva čekamo da te vidimo. Jedva čekamo. A večeras posljednji će nastupiti Pavle Petković sa pesmom Diesel. On ima tu čast da zatvori večerašnje takmičenje. Pa hajde da vidimo kako će se on predstaviti. Nema me, nema me, noćas nema me, nema, nema me, noćas nema me, nema, nema me, zbog alkohola loših žena, nema me, zbog para drugova problema. Diesel, diesel, ceo styling, diesel, puni pasoš bez i jedne vize, sa devize svaka vida grize, troši kao diesel, nokti šminka frizer, kola klize, sve nam ide, ide. Pusti pesmu Spotify ili Deezer. Svet je posao keš i golodinja, od soma sve do konja, koja si životinja. A muči me pitanje, o da li bi me volela i da nemam keš. Ovim gradom hoda živi leš, zbog tebe noćas. Nema me, nema me, noćas nema me, nema, nema me, noćas nema me, nema, nema me, zbog alkohola loših žena, nema me, zbog para drugova problema. Nema me, noćas nema me, nema, nema me, noćas nema me, nema, nema me, zbog alkohola loših žena, nema me, zbog para drugova problema. Ake, blica, blica, telefon mi blica, alo, imam pet žica kao tamburica, oko mene hasal, gledam delboje verolnije, braća rade kardio, vežanje od robije. Zeldi, Zeldi, ceo styling Zeldi, krvav biftek puno letnije, viski maki želbi, somove i konje, hoću sve životinje, jer bojim se dve stvari, promaje i sirotinje. A muči me pitanje, o da li bi me volela i da nemam keš, ovim gradom hoda živi leš, zbog tebe noćas. Nema me, nema me, noćas nema me, nema, nema me, noćas nema me, nema, nema me, zbog alkohola loših žena, nema me, zbog para drugova problema. Nema me, noćas nema me, nema, nema me, noćas nema me, nema, nema me, zbog alkohola loših žena, nema me, zbog para drugova problema. Blica, blica, telefon ti blica, whoop! Bravo, brate. Nisam očekivao, ti si izabrao neku drugu pesmu, sad sam te čuo prvi put u ovom izdanju. Svaka čast, svaka čast.
Hoćemo od Relje? Hajde. Relje, izvoli. Pa evo, bit ću potpuno iskren. On je nekako bio od početka Natašin ljubimac i ona je prepoznala nešto u njemu i ja sam bio vrlo otvoren da vidim to šta je ona prepoznala i prepoznajem ja isto to što i ona, jednu autentičnu energiju koju on ima, ali već dve emisije me nekako, kako bih rekao, pevački me nije dovoljno ubedio. Prošli put mi je bio onako, ovaj put mi je izbor pesme bio katastrofalan. Ne znam kako kažem, ovo je baš rap pesma, ovo je tvrda pesma. Marlon, koji repuje drugu strofu, je jedan od kao tvrđih srpskih repera u zadnjih 20 godina. Koliko god ovo, znači, ima taj pevački refren, ali je u suštini baš tvrda, baš ulična, novobeogradska pesma. Mislim da si izabrao najgoru pesmu koju si mogao da izabereš u ovom trenutku za sebe. Eto, to mi je utisak. Najiskreni. Od Relje očekujemo da uvek ostane iskren. Hvala, Relje. Nataša? A što od mene ne očekujete? Pa, njega više znam, Nataša. Aha. Pa, to ne znači da treba više da mu veruješ. Ja se vodim iskustvom, ali istinu, upravo si. Pavle, kao da si mi glumio kako treba da se izvede. Znaš, ti si jako talentovan, ti si sceničan i harizmatičan. Kamera te jako voli. Mogu da te zamislim da budeš i model i glumac. I znaš, ono, kao oni klinci koji idu u ono, kao talenti, pa sad znaš i da pevaš, znaš i da... Ali ne mogu da kažem da sam pala u nesvest ovaj večeras, iz razloga iz kog nije pao i ni Relja. Mislim da je stvarno ova pesma traži jednu drugačiju vrstu energije, iako si možda hteo da pokažeš da ona može i drugačije, ali kad su pesme takve, znaš, ona onda ne zvuči dobro kad je drugačije, ovaj, otpevaš prosto, znaš. Ali vidjet ćemo. Eto, nemam šta drugo da ti kažem nego da dogovorit ćemo se. Darko, moram da se složim sa Reljom da mislim da nisi odabrao pravu pesmu, po meni. Ne znam, nikako te ne vidim baš u ovakvom tvrdom repu, kao što kaže. Nekako nisi to ti. Ti mi izgledaš na malo slađi, malo ne znam. A što si izabrao ti ovu pesmu? Pa, Sinoć kao poslednju opciju sam je to izabrao. Što kao poslednju opciju ovo? Pa, negde sam ono, barem što se tiče teksta i svega, bio najsigurniji. Mislim, meni generalno treba neko, iz tog razloga sam i ovde, s kime ću moći da radim, ko će moći taj moj talent da usmeri na pravi način i mislim da sam došao na pravo mesto, ali eto, vidjet ćemo. Uvijek možeš da budeš voditelj. Hvala vam puno na iskrenosti, Kočin, pogotovo tebi, Nataša. Sad smo se upoznali, sve ti verujem. Mi ćemo sačekati odluku Kočeva, kojih dalje 6 finalista ulazi u top 12. Poslednji put idemo kod Danice. Danice, šta ti radiš tamo u backstage? Đorđi. Evo poslednje uključenje za večeras iz backstage-a. Ja sam ovde pored Sare. Saro, moram da te pitam, kakvi su tvoji utisci? Ja sam jako uzbuđena što sam ovde i baš sam zahvalna što sam dobila opet priliku da pokažem zašto zaslužujem da sam ovde. I zaslužujem, baš zaslužuješ, samo da znaš. A kako su te prihvatili nazad? Pa jako lepo zapravo, bili su srećni, bili su iznenađeni, niko nije znao i onda kad sam se pojavila bili su šokirani, pola njih nije ni odmah shvatilo šta se dešava, misli su da sam došla kao podrška nekom ili nešto, posle kad su shvatili, stvarno su me lepo prihvatili i baš mi je drago zbog toga. Dobila si sjajne, neverovatne komentare od žirija, šta kažeš na to? Pa, presreća sam zapravo, zato što sam i ja zadovoljna kako je sve ispalo i eto, nadam se da će ishod biti dobar. E sad, šta misliš, kako će publika odreagovati na tvoj nastup, s obzirom da si do sada dobila takvu podršku na društvenim mrežama, zato si se i vratila, šta misliš, kakvi će sad biti reakcija?
Pa ne znam, ja se nadam da će biti ono, baš, baš dobre, iako mislim i sad već za određene nastupe su stvarno jako lepo odreagovali i ovaj, mislim da će biti baš iznenađeni. Moram da ti kažem, da, mislim i svima vama, da u top 12 publika dosta odlučuje, tako da spremite se. A tebi srećno i jako mi je drago što si se vratila. Moj utisak je da ste svi stvarno bili večeras sjajni, najbolji do sada i jako sam uživala u svakom vašem nastupu. Ovo je bilo naše poslednje uključenje iz backstage-a za večeras i mislim da je sada vreme da pogledamo kako su izgledali vaši nastupi. A bebe, zašto kriješ da nje si u stvari nemir u glavi i sve je tako kliše. Druge tvoje oko vrata, puni bulevari mi nameti aparata. U više navrata, pilo se do sunovrata, budi mi nagrada noć kada savlada. Moja ljubav, pjesmu kreće, što te nema, što te nema. Što te nema. Ti samo me rani, zajedno delimo tubol. Bili smo mali, a danas svako ima svoj. Radi mi to, živ sam kad živim sa njom. Voli, voli, voli me do neba, ali njene ruke oko njega, oko njega. Voli, voli, voli me do neba, ali ne mogu biti pored njega, kao neka. Da vodimo ljubav nego rad, šta će nam grube riječi u ovaj sad. Daj da usne se spoje, a ne greške da broje, kad krivi smo oboje. Kao mi se ludo volimo i kao mi još uvijek gorimo. Reci da li bi me volela, kad svi me smetnu s uma i sam u sebe sumnjam. Ti da li bi me volela, da kažeš sve što ne znam i kreneš iz početka. Da li bi me volela, onako kao što si volela. Mojim očima, ti živiš noćima. Ja te dozivam i kad nisi tu dođeš ni u snovima. Mojim očima, živiš noćima. Ja te dozivam. Nema me, nema me, noćas nema me, nema, nema me. Noćas nema me, nema, nema me. Zbog alkohola, loših žena, nema me. Zbog para, drugova, problema. A jeste nervozni? Da. Nervozna sam, baš na iglama sam, baš sam na iglama. I ovo mi je najgori ono deo dana, bukvalno ovo čekanje. Da. Ovo šta će da, šta će da se desi. Da. Vidi, prošle nedelje sam bio nervozni, sad sam nekako opušteni. Mislim, šta se desi, desi se. Zaista smo svi zaslužili da dođemo do ovde i ono, zavoleo sam sve iskreno iz srca. Šta mislite, kod koga imate šanse? Barbara ćuti. Ne, ne, Barbara će Relja da uzme. To. Relja, ja mislim da će Relja. Eto, da repuješ malo. Svi smo stvarno pokazali
Ne svoj maksimum, ali do maksimuma. Maksimum čuvamo za 12, top 12 ako uđemo uopšte. Ne znam ni ko će ući, to će nam kaže... Moće! To će nam kaže Edi. Edi je taj koji ima ono, predikciju i zna šta će se desi. Dobro smo. Dobro smo. Iskreno imen su svi nastupi bili top, pogotovo moj. Ne, ali to što ti Kosta rekao, stvarno, pre svega, pored toga što smo od 3000 dospeli do 18, je veliki uspeh, ali mislim da je već uspeh to što smo stvarno stvorili prijateljstvo koje mislim će trajati i posle ovog takmičenja. I nekako što je postojao pozitivan takmičarski duh gde smo svi pomagali jednim drugima, mislim, nije postojalo ljubomore, zavisti i ostalo. Tako da, mislim, vidjet ćemo šta bude, bit će. Trenutno osjećanje, nula, jedna debela nula. Ne znam ni da li sam srećan, da li sam tužan, da li sam umoran, da li sam ovo, da li sam... Ništa ne znam. Čekamo... Da, sve pomešano je. Sad čekamo taj krajnji rezultat koji je na žiriju. Šta god da se desi, ovo je onako bilo sudbinski da se svi upoznamo, da se družimo i bilo mi je prelepo s vama, bukvalno svaki moment. Meni je mnogo lijepo ovdje i koliko bi ispala, mnogo će mi biti teško da napustim ovo sve, jer sam se nenormalno vezala i za vas i za IDJ isto, prelijepo nam je, tako da, da, malo se plašim iskreno zbog toga, ali bit će bude. Jeste, ova lepa, lepa avantura. Došao je trenutak koji svi vrlo iščekujemo, a čini mi se najviše naši takmičari. Vas je trenutno 12 za nas, mesta ima za još 6. Pre nego što krenemo sa izborom, odnosno naši koučevi, želim samo da vam kažem da smo svi strašno ponosni na sve vas. Ipak najteža odluka je na našim koučevima. Oni imaju veliki zadatak da izaberu sljedeće finaliste. Da li ste spremni? Kakav tajac. Da, tajac. Da, toliko smo nabili tenziju da smo i njih zbunili. Relja, da li su vokalne sposobnosti bile presudne za večeras? Pa ne samo vokalne sposobnosti. Toliko faktora uzmemo u obzir kada biramo. Naravno da su vokalne sposobnosti među prvim od tih faktora, ali nisu jedine presudne. Mnogo je faktora. Nataša, je li ovo bila najsloženija selekcija koju si morala da napraviš? Meni je odavno ništa teže. Nisam imala kao zadatak. Malo smo se svađali, malo je svako vukao na svoju stranu, ali na kraju mislim da smo doneli nekako fair i poštenu odluku, iako nikad ne možeš biti sigurno budući da baš je puno, što Relja kaže, puno je faktora koji su svima nama važni, nekim od nas je važno jedno, drugima nešto drugo, ali ja sam se trudila da gledam širu sliku, zato će moj izbor možda mnogi iznenaditi, jer mislim da za muziku, konkretno za show biznis, nije potreban samo besprekoran vokal. Darko, šta je kod vas bilo najvažnije? Mislim da je bilo danas teže nego prošli put. A prošli put smo već imali mi. Nadam se da neće biti, to sam teo da kažem, još jedno iznenađenje. Pa, sačekajte. Zato brzo da odaberemo, što brže nego... Danas su bili mnogo bolji kandidati za koji smo mislili da nisu, recimo, dobri. I sad... I to vam je dodatno otežalo, da, jel? Da, i to je mnogo otežalo i morali smo čak i da promenimo par odluka koji smo prošli put mislili da će biti drugačiji. Sad izbor je pao na neku drugu stranu, otišao malo, međutim uvek, to želim da kažem našim kandidatima, da svi su 12 kao finalisti po meni. Tako da danas su briljirali svi. Bez greške i vidjet će i sami oni, ovo je kao da je veliko finale, međutim samo 6 idu dalje. Ne znam kad kažete, vi možemo da počnemo i da...
pa mi ćemo još malo da razmislimo. Još malo, da. Ne, dok ne malo promenite da... planove, kao prošli put. Darko, pipava teren. Da, da. Strah, da li je sve po planu? Da, i... da. Pa možda imamo još neke iznenađenja, vidjet ćete. Za sada smo naučili šta znači kada se na bini upali crveno svetlo. To znači tenzija. Zamolit ću takmičare da pređu u naredni prsten. Jer sada je trenutak da naši koučevi krenu sa izborom. A sad, da li da njima damo prednost da oni biraju kako će između sebe ili mi da odlučimo? Možemo... Vreme je da mi odlučimo. Ipak da malo vladamo binom. Pa, od koga ćemo? Ja biram Natašu. Ne, ne, ne. Ne. Oprosti. Ja ću da odlučim. Ajde ti odluči. Nataši smo mnogo puta dali šansu da bira prva. Tako da ćemo sada da damo šansu Darku. Izvolite. Jeste sigurni? Ja nikad. Pa vas je zanimalo najviše da li će biti nekih iznenađenja, pa eto da krenemo od vas. Nataša, sigurna si tako? Onda, čim je Nataša sigurna, ja ću da joj uzmem pevačicu. Barbara. Bravo, Barbara, čestitam. Čestitam ulazak u top 12. Pa ja mislim da si ti... najsrećnija. Jel ćeš zaplakati? Konačno si kod Darka u timu, izvoli. Izvoli. Nećemo te više zadržavati, mislim da je na ivici suza. Eto šta se desi kada damo izbor nekome. Prvo, Nataša. Odeš Đorđe je hteo da bude minka, na tvojoj strani, odeš ali... Odeš Minka. Da. Idemo na Relju. Dobro, ja neću nikom nikoga da otmem. Nećeš? Ne, ali ću da izaberem. Već si oteo. Opa. Ali ću da izaberem sa velikim zadovoljstvom. Sam danas konačno siguran u ovaj izbor i stvarno mi je trebalo ovo veče i ova emisija da budem potpuno siguran u moj sledeći izbor, a to je Kosta. Bravo, Kosta! Čestitamo, Kosta! Kako su utisci sada? Kamen sa srca je pao, mama, volim te! Jel si izvelali? Jes, ja sam zaista, kamen sa srca je pao. Hvala puno, jedva čekam da zagrlim sad. Ajde, puštamo te da grliš Relju. Bravo. Sve čestitke, Kosta. Teška srca, ću da gledam kako neko sledeći grli Natašu, ali... jer je njen red. Ali ono što moram samo da dodam jeste da vidite i kandidati vi, ali i vi koučevi, da je naše iznenađenje u prošloj emisiji bilo dobro. Neki su se pokazali bolje nego u prošloj epizodi. Nataša? Upravo si, Danica. Sad je tvoj red. Pa, složit ću se sa tobom. Mislim da su svi dobili nekako novu šansu da se pokažu u što boljem svetlu. Neki su to iskoristili, neki nisu. Ja ne mogu da kažem da je nastup kandidata kog ću izabrati za svoj tim danas bio briljantan, ali ja verujem u to kandidata i verujem da je sem što je vrhunski interpretator jako talentovan producent, a to je Edi. Čestitamo, Edi. Da li si očekivao? Da, u takvoj situaciji sam da ništa nisam očekivao, a i u isto vrijeme sam sve očekivao, tako da veliko mi je zadovoljstvo. Jedva čekam da ja vas zagrlim. Ja. Evo, izvoli onda. Pazi se. Čestitamo. Čestitamo, Edi. Čestitamo, Edi. Dođi, mami. Kako, ova tenzija raste. Edi je toliko sporo hodao ka Nataši.
Čestitke sve, Edi. Opet se palilo crveno. Čestitke svima. Zamolit ćemo kandidate koji su preostali da uđu u sledeći prsten. Jer sada krećemo sa... sužavanjem izbora. Da, još jednim krugom. Bližimo se finalistima, top 12. Ljudi, kako se osjećate? Super, zaplako je čovjek. Dobro, ali imaš ti tremu? Imam tremu ja veliku, imam. Da. Svaki put pred... Ok, evo ćemo ponovo da krenemo od Darka ili Relje sada ili od Nataše. Darko, ja mislim da je... Da ćemo da nastavimo krug. Ja? Dobro. Pa, sljedeći kandidat... Jel ponovo kradete, samo mi recite? Ne kradem nikoga. Služili smo izbor. Ne, da. Sad je najteži izbor jer bukvalno svi su dobri. Međutim, razmišljao sam puno da dam prednost mladosti. Jer moj tim je pun pevača dobrih, da napravim neki raznolikost i da bude muško. Još ste suzili izbor. Pa muško. Izbor je pao na... Aleksu. Svaka čast, Aleksa. Hvala od srca. Da si... Pa i tebi su oči pune suza. Da, ja nisam ništa znao, ništa nisam očekivao. Hvala vam puno. Čestitamo. Hvala puno. Izvoli, sedi pored svog kouča. Smesi se kod Darka. Bože, kako je lepo. Jeste. Pratiti neku svijetu budućnost. Sada... Crvena boja. To znači tenzija. Odnosno, biranje sledećeg kandidata. Relja. Danice. Izvoli. Hvala. Nema na čemu. I drugi put, jel? Sledeće sezone. Da. Odakle krenuti? Bio ovo je dug proces, dug izbor gore. O svemu smo razmišljali. Ne znam više ni šta bih tačno rekao, sem da, hoću još jednom i ja da ponovim ono što su oni rekli, da su opet neke nijanse odlučile i da svako ko je tu na sceni apsolutno zaslužuje to mesto. Vodili smo se nekim uverenjima, ali i nekim trenutnim osjećajem da smo napravili prave izbore. Eto, tako da to sam ostao dužan da kažem. Izvini, Relja, je li više intuicija predvladala na tvojom odlukom ili... Brate, ja više ne znam šta vlada, svašta nešto. Ne čas se vodim sobom. Intuicijom, čas... Okej, i sa svojim producentima i međusobno, svi smo mi ovde mnogo diskutovali, ajde da skratim ovo koliko se skratiti može. Srećan sam zbog svog narednog izbora. Ja volim da kažem, govorio sam prvi, drugi, treći među jednakima, sada će biti četvrti među jednakima u mom timu. Što se mene tiče, na velika vrata se vraća i dobrodošla nam Sara. Čestitamo, Saro, čestitamo. Wow, Saro. Lepo je rekao Relja, na velika vrata pa u top 12. Ljudi si, drugo rukajte tebe. Čekaj, sad da ti damo da biraš tim. Da mi radite sada. Prosti, šalimo se. Slobodno možeš da odeš kod Relje. Izvoli, čestitamo ti od srca. Sa svojim kolegama koji su prošli dalje. Želimo ti sve najbolje. Zaista se Sara vratila na velika vrata. Nikada zaboravi da tek počinu. Svaka čast. Ostalo je mesto za još jednog kandidata. Jel hoćeš ti da pretvoriš plavu u crvenu ili... Joj, ne mogu. Meni je baš to stresno. Okej. Zato mene zovu mađioničar. Još jedan kandidat. Ostavi još jedan kandidat. Ja, pa ja sam mislio da će ovo da traje mnogo duže. Nataša? Išta, ajmo da još pola sata da odugovlačimo. Najbitnija odluka, Nataša, je u tvojim rukama i to znaš. Znam.
Moram da napravim mali uvod, neću gnjaviti, ali bilo je puno polemike kada je ovaj moj izbor u pitanju. Ovaj moj izbor nije imao dobar nastup večeras, ali ja strašno u ovaj moj izbor verujem. Iako mi ovaj moj izbor obeća da će puno da radi, opravdaće moje poverenje. Moj izbor i četvrti član mog vrlo specijalnog tima je Sanja. Sanja, da li obećavaš Nataši? Želimo javno obećanje. Da, obećavam. Stvarno obećavam. Dakle, veliki moraš pritisak. Sve da ispuniš, sve zadatke. Dobro, izvali. Aj, dajte, molim se. Dajte ovoj devici maramicu. I Sanja je poslednji kandidat koji je večeras ušao u Top 12. Zaplakat ću. Ajmo ovako. Ovo je bilo jako emotivno za sve nas i čestitam od srca svim takmičarima koji su se plasirali večeras i prošle nedelje u Top 12. Želimo i da čestitamo kandidatima koji ove sezone, nažalost, nisu prošli i oni sami znaju da ovo nije kraj. Molim vas, dođite. Molim vas kod nas. Dođite u jedan veliki zagrlje. Ljudi, sjajni ste bili. Odustajanja nema. I sami to znate. Morate da znate da to što ste došli do ovde je jako, jako velika stvar i da ste ostavili zaista neizbrisiv trag kada je sezona 2 u pitanju. Doći na ovu scenu ovako daleko od ove faze takmičenja je jako, jako bitno. I želim da znate da smo svi jako ponosni na vas, ceo IDJ Show team, i da verujemo da ćete vi biti jako velike zvezde. Nadamo se da se vidimo naredne sezone, drugari. Tako je. Bolje bi vam bilo. Jako ste mi prijeli kao društvo i milina je bilo gledati vas kako nastupate. Stvarno, iz srca. Možete kroz našu pistu. Čestitamo i vama još jednom. Zaista ste bili fenomenalni. Još jedan veliki aplauz za sve njih. Dakle, večera smo dobili naših 12 zvezda. Bravo, ljudi. Sledeći zadatak koji čeka naše finaliste u sledećoj epizodi je medley. To su tri pesme u jednoj, što znači da će morati da kombinuju i da budu malo više kreativni. Dakle, morate da napustite vašu zonu komfora. Trka može da počne. 12 finalista, napokon, izabrali smo, uspeli smo da preživimo ovu epizodu. Ja ne znam kako ste vi uspeli, ali mi sledi nam neka infuzija sigurno. Da, a sada već možete da nam se pridružite ovde na ovom stage-u. Ovde ćete biti narednih meseci. Čestitamo još jednom. Dođite svi slobodno zajedno da prosimimo vaš... Mi se vidimo u sledeće epizode. Želim vam laku noć i hvala vam lepo svima.